Knjiga Izaberi sebe Jelene Milanović je autobiografska priča koja se bavi veoma zastupljenom ženskom temom, kako biti uspešna i zadovoljna žena na svim poljima života. Za kraj emisije mi vam preporučujemo ovu knjigu koja je intimno svedočanstvo o jednom neobičnom životu i podsjećanje da ne moramo uvek da znamo zašto prolazimo kroz određena iskustva. Knjiga Izaberi sebe je moja prva knjiga. Ona je čekala stvarno da izađe i da ugleda svetlost dana. Pa ja mogu da kažem čitav svoj život, kao što i piše u knjizi. Ona jeste autobiografska, ali obrađuje prosto jednu temu koja svaku od nas žena zaokuplja. To je kako u isto vreme da budemo i majke, i žene, i uspešne poslovne žene i da odgovorimo na sve zadatke koje nam pruža današnji život, a opet da zadržimo sebe. Suština jeste da mi zaista u nekim trenucima kada imamo velike životne izazove gubimo sebe i trudimo se da budemo dobre svima drugima osim sebi. I posle kad se podvuče crta, onda stvarno postoji veliki problem što ne znamo gde smo mi. Preloman trenutak je svaki trenutak kada osetimo da nismo svoji na svome, što kažu. Dakle, kada osjećamo da više nema radosti u nama, kada osjećamo da stvarno možemo bolje, a da ne dajemo od sebe jer prosto nemamo snage i možda čak i kada ne vidimo izlaz iz nekih situacija, ostavit ću čitaocima da otkriju koji je trenutak za mene bio preloman, ali jedan od njih je svakako bio kad mi je moja ćerka rekla: mama, ti se više ne smeješ. Ja se obraćam ženama i posebnim muškarcima. Dakle, muškarci koji čitaju ovu knjigu su stvarno posebni, jer mogu da razumeju finu žensku dušu. I poruka za sve njih i za moje čitaoce sadašnje i buduće jeste da mene kroz život vodi zaista rečenica izaberi sebe i šta god da te u životu snađe, u stvari uvek izaberi sebe. Izdavač je Čigoja, može da se kupi na Čigojinom sajtu i može da se kupi u knjižarama Vulkan i Delfi i može na broj telefona koji je na ekranu.